The U.S. Embassy in the United Arab Emirates issued an alert warning Americans from the country. Hi everybody! Hi Dr. Nick! Dobrodošli na kanal Tango i Trash. Danas ćemo pričati o uticaju medija na naše živote. Napokon smo dobili vozačku dozvolu iz Srbije koju već dugo čekamo i danas ćemo da je menjamo za Emiratsku. Čekam 300 godina i nikako da stignem. Međutim, pored jebene korone koja već 2 godine smara sve na svetu i drami, da se noćas desio novi napad Huta ili Hata ili kako god da se jebeno zovu iz Jemena i dronovi samoubice su napali strogi centar grada u Abu Dhabiju. Ili je bar to ono što smo saznali na vestima. Blokade puteva, patrole svuda, nećete moći da prođete, nećete moći ovo, nećete moći ono. Na sve to moja žena je još i dobila. Mislim da svi znamo šta to znači. Dođi mi da se obesim za luser koji nemamo. Ipak mi smo rešili da nastavimo svoj put i da vidimo o čemu se tu radi. I da se hrabro suprotstavimo dronovima, samoubicama, jer šta može da se desi? Ništa. Ono što se dogodilo, pogledaj tu nastavku. Idemo! Kao što vidite, šišao sam se na majmunsko. Ko pseće mu dosijam! Ženče mi jutros nije dalo da popijem kafu ko čovek. Ispušio sam jednu cigaretu, kao siroče neko. Osuđen sam da pijem kafu iz plastične flaše. Progurat ću ti glavu kroz ovo prozorče, da viriš napolje. Čini mi se da je bolje da nas bombarduju nego što je ona dobila. Šta ću kad mnogo volim kafu? Da čujemo neku pesmu, eto, šta drugo možemo. Mito Bekrio! Da li mi se puši cigara, brate, ne pitaj. Mogu se uvatim za uši i da igram. Bezbedno smo stigli u lepi Dubai, za sada nema policijskih patrola, nigde niko nas nije zaustavljao. Otkazao nam je doduše GPS, tako da se vrtimo ovde kao šarana livadi, ali jebi ga, sve to deo puta. Tražimo mesto gde bi trebalo da dobijemo našu vozačku dozvolu. GPS se na kraju ipak smilovao i doveo nas do željene lokacije. Lana je uspešno prošla pored obezbeđenja i uputila se na gornji sprat. Mene su kulturno zamolili da izađem i sačekam ispred, što je bilo okej. Pod 1, nisam bio prikladno obučen. I pod 2, imao sam kameru kod sebe, a snimanje nije dozvoljeno u vladinim ustanovama. Mene su međutim mučile druge muke. Problem je što mi se mnogo ide u WC i kad je već tako, bar da probam da nađem neki javni WC da odem. Bacio sam se u besomučnu potragu za toaletom. Vreme je prolazilo previše sporo i mučno, kao i uvek kada se čoveku javi neizdrživa potreba za toaletom. WC ni od korova, smorio sam se, ću da prsne koliko mi se piša, ali dobro, naći ćemo ga u jednom trenutku, nadam se. Rešio sam da izađem istim putem kojim sam i došao i da sačekam Lanu da izađe, s nadom da ću da izdržim. Barem sam mogao da pušim do mile volje, a onda se, nakon onoga što je za mene bila večnost, Lana napokon pojavila. I tek tad je usledio šok. Ne rade danas jer zbog onog napada zatvoreni su. A šta su ti rekli? Ništa, verovatno danas to ne može se uraditi. Mora čekam par dana. Stop, pa nije bre tako bilo. Činjenica je da postoje ozbiljne zemlje u kojima sistem zapravo funkcioniše i činjenica je da su Emirati jedna od takvih zemalja. Sve institucije funkcionišu na najvišem nivou i takav je i Almanara centar. Almanara centar ima moju veliku zahvalnost, oni su ljudi zaista profesionalni i zaista dobro rade svoj posao brzo i efikasno. To što se meni pišalo, to je već posebna priča. I to što smo došli iz zemlje u kojoj zapravo stvari ne funkcionišu baš najbolje, to je tek priča za sebe. Ajde da vidimo sad kako su se stvari zapravo odvijele. DJ, spin that shit. I dobitnik. Kako se osjećate sada sa emiratskom vozačkom dozvolom? Fenomenalno! Bukvalno žena na pultu kao, jeste li znali da ćete dobiti vozačku za 15 minuta, kao sad će odmah da bude, kažem, toliko brzo? I kao, da, i toliko su bili fini. Idemo da jedemo, idemo da obiđemo grad. Jel moramo? Moramo. Platili smo parking i krenuli da jedemo. I kao pravi zapadnjaci, gde ćemo da jedemo? U Burger Kingu! Verovali ili ne, najsrećniji sam bio jer sam napokon našao WC. Cola with no ice. Nakon jela sam pušio cigaru i smišljao naš naredni potez. Rešenje je došlo samo od sebe, morali smo da uđemo. A onda mi se sam ukazao, auto mojih snova. Kad su nas već pustili da snimamo unutra, pokušao sam da iskoristim moć YouTube-a i šarmiram mladu damu koja je tamo radila u nadi da će mi pokloniti auto. Nisam uspeo. Ali... dobra stvar je da su mi obećali da ću da uzmem auto po svojoj volji kada budem skupio 100.000 pratilaca. Dakle, share, like, subscribe, da dobijem to glambu, da dođemo do tih 100.000, a ja vam obećavam da ću svakog od vas lično voziti u svom lambi. I dok sam se ja divio svom, nadam se, budućem ljubimcu, moja žena je pronašla nešto za svoju dušu. Znaš šta? Ti ćeš ovo i meni za rođendan. Bilo bi skromno srećan. Izložili smo se dovoljno i nastavili smo svoj put. Pošto smo već lepo se najeli, sad smo spremni da obiđemo Burj Khalifa, a ako budemo imali vremena obići ćemo i Dubai Mall. Ovo je u stvari Dubai Mall, mea culpa. Da, ovo je sada Dubai Mall, ali je povezano sve tako da je blizu Burj Khalifa koju hoćemo da vidimo. Sad idemo levo. Burj Khalifa ili Burj Dubai, kako još zovu ovu građevinu, je 829 metara visoki neboder, čija je izgradnja počela 2004. a završena 2009. godine. Sa svojih 160 spratova ponosno drži rekord najviše zgrade na svetu. Ova zgrada urbanog dizajna i višestruke namene se koristi kao komercijalni, kulturni, institucionalni i stambeni objekat koji svojom grandioznošću privlači ljude iz celog sveta. Za one sa dubljim džepom, preporuka je da svrate na terasu jednog od okolnih restorana i obeduju uz predivan pogled na ovo čudo savremene arhitekture. Pad sa tako visoke zgrade bi trajao čitavih 20 sekundi. Nadamo se ipak da to niko neće proveriti. S obzirom na gužvu kod Burj Khalife, prošli smo na brzinu. Trenutno smo na La Mer plaži. Imamo još malo vremena pre povratka. Idemo da vidimo šta ima na plaži. La Mer plaža je 2,5 km duga plaža svetske klase i jedna je od najposećenijih mesta u Dubaju. Ono što ja nisam znao, to je da je snimanje na plaži zabranjeno. Momak iz obezbeđenja mi je to lepo objasnio, kulturno me je zamolio da se udaljim odatle i da ne snimam. Ništa mi nije tražio da brišem i veoma sam mu zahvalan na tome. Ovde se privatnost ljudi ceni, što možda i nije loša stvar toliko. Privatnost treba da se ceni. I još jednom izvinjavam se jer ja zaista nisam znao da je to tako. Dragi naši youtuberi, to je to što se tiče La Mer plaže. Idemo odavde dok nas ptice ne ukenju. Idemo kući, a niko nas nije napao. Nismo izginuli, nije bilo dronova ovde, kao da se ništa nije ni desilo. Niko ništa ne pominje, niko ne priča o tome puno. Moja žena možda hoće nešto da kaže, ženče. Ništa, samo da smo baš umorni i spremni da idemo kući. Peace out. Evo moje ženče kako ozbiljno vozi. Ima vizu, pa ima vozačku, pa lele. A dobro, ja imam pešačku, kao gangsta YouTuber, pa ladno vreći. Stižemo na granicu. Sad će biti šta biti mora. Sad ćemo da vidimo čija majka crnu munu prede. Hello. Hasan? Yeah, here you go. You don't have Al Hasan up? Yes, I do. Here it is. It's green. You are fine. Oh, okay. Thank you, bye. Thank you. Prošli smo granicu, nije bilo drame. Al Hasan je green. Policija je tražila da pokažemo Al Hasan aplikaciju čisto da vide da smo korona negativni. Molim lepo. Na kraju svega je ispalo da je plinska boca eksplodirala u stvari u molu i da je to bilo ono što se dogodilo. Ko zna koji put se pokazalo da mediji u stvari previše dramatizuju, uvek to napumpaju, jel tako? I da vrlo često situacija na terenu nije kao ona koju oni predstave. To se i ovog puta pokazalo. Ljudi moji, isključite TV, ne pratite vesti. Mislite svojom glavom. Uživajte u životu. Život je mnogo kratak i ima mnogo toga lepog u čemu bismo svakog dana mogli da uživamo. Sad kad dođemo, ima da se hasa, da se mezi i da bude sve ko Bog, da se sarme krčkaju. Ali nije pravo doba dana da se jede sarma. Ako vam se video dopao, kliknite na zvonce u uglu i zapratite kanal Tango i Trash. Budite u toku sa svim sadržajem koji tek dolazi. Volim vas, ljubim vas i do sledećeg viđenja. Čostra!